Snežana Prokić poznata je po tome da uvek daje dobre savete i sudeći po vašim pozivima i po načinu na koji pišete posle svakog njenog gostovanja, ja bih rekla da saveti i deluju. Zato smo je zvali ponovo i ona mi se pridružila u studiju. Dakle, Snežana Prokić, trener životnih veština. Dobar dan i dobrodošli, Snežana. Dobar dan i bolje vas našla. Kako ste mi? Odlično, hvala. Odlično, da. To je uvek odgovor, ali ne znam koliko su odlično, to je i tema inače našeg vašeg gostovanja, koliko se odlično osjećaju deca koja se odlučuju za svoj životni poziv, da tako kažem, prijemni ispiti, kako li je mamama, tatama, deci, pa bakama, dekama i svim ostalima koji su u okruženju. Kako da prevaziđemo taj stres? Ja mislim da je mnogo veći stres mamama i tatama i bakama i dekama nego samoj deci. Sem ako mama i tate ne prenesu taj stres na decu. Zašto? Zato što negde zaboravimo da uvijek postoji druga šansa i da postoji druga mogućnost. I da ako je naša želja za upisom u neku dobru srednju školu ili za upisom na dobar fakultet, ono tačno što je želja našeg srca, da uvijek postoji popravni način. Jer nas je negde strah od popravnih ispita. Strah nas je od toga da ako jednom pogrešimo, nikad više nećemo moći da se vratimo na dobar put, a nije tako. Znači, poruka svim svoj deci i svim mamama i tatama i bakama i dekama, ako ne uspeju ove godine, neka završe neki prvi razred ili prvu godinu fakulteta na nekom drugom fakultetu, pa sledeće godine ponovo. Dakle, da se ne pravi pauza, to je vaš savjet. Jeste. Jer negde, kada dete u tim godinama, ajde da nazovemo još tinejdžerskim godinama, bez obzira da li je to prvi razred srednje škole ili prva godina fakulteta, postoji mogućnost da se razmazi i da se olenji. I sad, ili da roditelj si ti novac počne negde da radi, usladi mu se. Da. Jedna od stvari je da roditelji kažu, e sad ćeš da budeš kažnjen zato što se nisi upisao na ono što je trebalo, pa ćemo da te stavimo u neki kafić da radiš, u neki butik. I dete shvati da to možda i nije tako loše. I onda jer dete krene, je dete. Dete je dete. I vrlo često kad klijenti dođu kod mene koji su već znači, preko 25 godina, dođu i postave pitanje i kažu zašto me moji roditelji nisu dovoljno terali? Zašto nisu bili dovoljno strogi? Znači, suština je da dok god mi ne postanemo svoji ljudi, dok ne postanemo roditelji, treba poštovati svoje roditelje i starije ono što nas savjetuju, pa makar to bila i grdnja i negde uokviravanje i strogoća. Meni se čini da je najveća ta trema ujutru kada se probudimo tog dana, onaj neki osjećaj u stomaku kao pred putovanje recimo, pa možda tri put intenzivniji. I savjet koji sam ja dobila od svog profesora matematike jeste, rekao mi je Tamara, tog jutra kada se budeš tuširala, gledaj onu vodu kako odlazi i zamisli da sa njom odlaze svi tvoji strahovi i problemi. Ima li istine u tome? To je izvrstan savjet i vaš profesor matematike je jako dobar savjet dao. Vrlo sličan ja dajem svim ljudima koji imaju tremu, bez obzira da li gostuju na televiziji ili pred bilo koji ispit ili pred bilo koji predmet koji treba da polažu pismeni i usmeni. A to je, zamislite da se to već završilo. Kaže, kako to misliš završilo se? I odjednom vidi se postura koja je onako... Kako to misliš već se završilo? Pa ja kažem, kao da je već gotovo. Kako bi se onda osjećao? Pa kaže, baš bi me bilo briga šta je bilo umeđu vremenu. Meni je važno da tad budem skoncentrisan. Ja kažem, najbolje ćeš biti skoncentrisan ako znaš da se to već završilo. Jer onda trema je već nestala. Završilo se, ti si se vratio kući. I onda vrlo lako se vrati u to dobro stanje i fokusira se. Jer gde je naš najveći problem? Jako mnogo učimo, napuni se glava informacija i jako je veliki pritisak. I u tom trenutku kao da nam je prazna glava i kao da ničega više nema. Kao da ništa nismo učili. A onda kad usmerimo svoje razmišljenje na budućnost kao da se već desilo, odjednom kao da se sve informacije vrate. I to je inače i savjet kad god postoji neki asistent, bilo na prijemnom ispitu, bilo na bilo kom pismenom ispitu ili usmenom, znači, kad nam stane mozak, čuvena izjava, stao mi mozak, da kažemo, spremio sam se, znam ovo pitanje, možete li da mi pomognete sa prvom rečenicom ili sa bilo kojim uvodom, bilo koji asistent će hteti. Jer, znači, on da li će reći jednu ili neće reći jednu rečenicu, ako neko nije naučio, nema veze. Znači, neće mnogo da mu pomogne, ali se nama odmota sećanje, jao, jeste to. Znači, dva najveća savjeta je zamislite kao da se već desilo. I druga stvar, znači u onom trenutku kad vam je stao mozak,
pitajte tog nekoga koji je asistent kako beše prva rečenica. Samo nemojte prepisivati ili pitati nekog do vas jer možete biti izbačeni. Jeste i može da bude pogrešan odgovor. A može da bude i pogrešan odgovor. Zato što taj drugar pored može da bude isto tako zbunjen kao i mi. Dobro, ta resavska škola možda je bila dobra u neko vreme, ali u ovo sadom, u vremenu u kom živimo, baš i nije. Ne možemo se osloniti nikada na tuđe znanje koliko na svoje, slažete se sa mnom. Dakle, to je negde, da tako kažemo, to su glavni savjeti za to jutro, eto, obzirom na to da se svi bude rano i da, ne znam, je li važno šta ćemo doručkovati? Da li je važna ona kockica čokolade za dobro pamćenje? Da li je važno ko nas je ispratio? Da li bacio vodu za nama? Da li pustio vodu? Sujever, ja nekako nisam pristalica. A ima i toga, da. Ima i toga. Moj savjet je uvek noć pred ispit. Koliko god da smo učili, nismo učili, treba se naspavati. Znači, ako smo učili 70% ili 80%, da se pomolimo Bogu da budu neka od tih pitanja, tih 80%, a prespavati. Zašto? Jer kad je mozak umoran, jako mnogo mlečne kiseline, znači otrova u našem mozgu, ne možemo da dobijemo pristup svim informacijama. Znači, prespavati noć, ujutru kad se probudimo, odraditi neke fizičke vežbe. Da li će to biti istezanje? Da li će to da budu leđnjaci, trbušnjaci, čučnjaci? Da li će to da bude samo protezanje kičme i bar neki ples, 5 minuta, da razmrdamo telo? Zašto? Jer previše smo u glavi, suviše smo u glavi, a negde ni ne osjećamo svoje telo. Da se spuste informacije. Ali bukvalno da se skoncentrišemo na celo telo, jer i u telu imamo te informacije koje su nam potrebne i svi odgovori jesu u nama. Tako da je jako dobro razmrdati telo. Treba jesti ujutru dobar doručak da ne bismo bili gladni. Jer ako smo gladni ili ako jedemo neke šećere koji su brzo rastvorljivi, tipa voće ili neke slatkiše, samo slatkiše, onda već negde postajemo gladni umeđu vremenu. I onda opet naš mozak neće da odradi ono što nama treba. Znači, treba se dobro najesti, znači neke proteine, salatu, a komadiće čokolade poneti ako ogladnimo umeđu vremenu. Dobri savjet. Znači da mi, nažalost, nemamo više vremena, ali svakako mislim da će neko usvojiti bar jedan savjet. Pretpostavljam da ćete biti radosni obzirom na to. Ja sam i najavila, tako da zaista po tome koliko nam ljudi piše o vašem radu, da su svi prezadovoljni. Samo ovoliko, eto, koliko se sretnemo na televiziji, ali svakako jeste, mogu da vas pronađu i da potraže savjet od vas. Jeste, tako? Na Facebooku Ljubi život i Posvećenost radosti života. I još jedna, znači, stvarno najveći savjet i mamama i tatama i bakama i dekama, nemojte opterećivati sopstveno dete sopstvenim strahovima. Znači, nego dozvolite detetu da bude ono što jeste, a deca vole da se igraju i negde im svi ti ispiti dođu i kao igranje i kao dokazivanje sebe. Tako da, savjet roditeljima i bakama i dekama, ne prenosite nervozu, već podržite. Budite tu, recite svom detetu, možeš ti to, nema problema, čak i ako pogrešiš, ispravit ćemo sljedeći put, možeš ti to. I onda zaista treba da bude tako. Čak i ako dete pogreši, da i tada budu podrška. Treba stati iza svog deteta i reći, nema veze, tu sam, pa ako pogrešiš i ako padneš, ja ću te dignem i sljedeći put, koliko god puta treba. Hvala vam, Snežana, mnogo. Još jednom. Hvala.